Pre svega dobru zabavu, dobru energiju ćemo slati sa Vine definitivno, a nekako se nadam da ćemo dobiti duplo bolju sa strane foka, jel? Tako da, eto, to je nešto što svaki put garantujem, bez obzira koliko radili, bili umorni, mislim da budemo da dajemo maksimum. Mislim, ja u suštini imam sigurno 90 spremnih stvari, međutim, još uvijek nekako ispitujem šta je to što bi ja trebao da pružim u publici naredno i iz tog razloga nekako malo stagniram, ajde što se dobro tiče, inače vrlo sam onako posvećen poslu i uslovljuju sam jako čas. Različiti su stilovi i to je nešto što još uvijek ne mogu da presečem, sa čime bih sada krenuo. Balada nemamo, uglavnom su sve brže, ali sad neki 2-3 pesme može biti više na neki regeton, nešto na one moje starije pesme, nešto na nešto potpuno drugačije novo, tako da eto, vidjet ćemo i kada svakog.